I moje kod net. O, dobro jutro. Pa ne znam, Ivan je barate podiknuo i ja sam ga izlemala, ne vredi. Što će da iš, brat i sestra, što će ti gledi? Maltretirao ga Srđa, vrati. Ajde, ajde. Jesi, vrati. Nemaš dokaz. Imam. Idi, idi, sajmo. Gdje ti maska, daj masku. Daj masku, možda se probudi. U stolici. Ajde. Bolje da mu držiš stomak. A ne, ja mogu preći jednom rukom, kako da vam držim krati? Srđo! Juš, Srđo! Ti to pleziš? A skini noća, ne bi! Ja ne vidim lepo, smetio mi trepavi. I vrati... Nikel. Nikel. Daj da ti čin, Nemoj to da radiš, osam će ti oči tako, ti nisu govorili kad si bio mali. Zato mi je ostalo. Ajde, srkin, stik, ti će, idemo, ajde, gledaj to. Ček, ček. Ček, ček. Wow! Ajde, idemo. Ajde, bar, živ je. Ti si živ! Čekaj, ovo mi je dobro. Ali ne sve! Ti si živ, a brati, u kolima će da to... Idem na vašu, sad. Da, da, kiše, kiše. Boja se ga umilima. To je izvor života. Ajde, idem. Ajde. Dođe, ovo. Dajte, čekaj, minu. Dajte, čekaj, minu. Dajte, čekaj, minu. I moju, sve, i tvoju uzmi. Kod Nenadu sad. Nemoj. Ja, to je postalo nenormalno. Ja nenormalno. Ti si pa normalan. A što budem normalna? Svaš. A tvoj bratice je baš normalan. Čemo da pijemo pelinkovac? Oćemo? Svaka čast. Svaka čast. Cijela flaša i još pola od drugi. E, a tetovaža ti je... Što ti jel? Aj, keću, idemo. Aj, samo da pitimo dobro. Daj. Aj, daj, dođi vam.